dobro mi došlo moje dugo čekano vreme. Drago mi da si napokon tu. Ja sam Violeta Aleksić. Glasno i jasno. Večera si bila promocija u knjigi Violeta Aleksić. Violeta, možete nas to da kažete vašu promociju, vašu knjizi i o vašem radu. Ja sam još uvijek pod utiscima. Ovo veče je, ja ne znam kako da nazovem, možda pečat čitavog mog rada, ne samo što se tiče književnosti, nego i novinarstva i mog društvenog rada u Švajcarskoj. Kad sam vidjela ove divne ljude večeras koji su na neki način promreženi možda kroz tu pisanu reč, možda kroz sve to što radimo godinama u dijaspori, meni je srce zaista bilo puno. Moram da kažem velika hvala Jeleni Kiši i Matici Sredinka koji imaju sluha za sve nas koji nešto radimo za kulturnu baštinu Srbije. Jer nije mala stvar u dalekom svetu sačuvati svoje slovo, sačuvati sve ono odakle smo došli, što je od nas napravilo ovakve ljude. Još uvijek kažem, utis. Naravno, dosta je bilo emotivno na vašoj promociji. Mogu da zaključim da spomenuli ste da slušao sam pažnje vaš citat do čekanje nečega što je došlo. Kako vi to objašnjavate kroz priču? Kaže nešto, ništa ne može odjeti, znači za sve. Što kažu, i vino mora da odstoji da bi bilo dobro. Čovjek mora da dosegne neke svoje godine da bi shvatio, nikad se život ne nauči, ali opet se nije džaba to kad kažu sam zvodno po punoletstvo, pa sve to ima svoju jednostavnu priču. Tako sam ja morala možda da shvatim i da budem spremna na povratak svom identitetu koga sam se zbog ljubavi odrekla. To žene inače rade. Nakon toga se napisale divne knjige, zahvaljujući i tom nekom vašem iskustvu. Ništa nije loše, sve ima svoje zašto, slučajnosti ne postoji, to smo rekli. I što da vam kažem, to naše vreme uvek doći, treba biti strpljiv i treba imati svoje cilje. Ljudi bez cilja, uglavnom interesi. Emocije ne smije da se izgubi. U današnje vreme sve je postalo, da, apsolutno se slažem. I mislim da moram da se nakon nekim ljudskim vrednostima da srećujem divne ljudi po sebe, večeras ste doživjeli Tanja Janković, Karl Astrakara, Malog Džonija, koji sve nas ovde dirno, znači Dragan Ističkalo, prvi prijatelj sa Policom, kao i Miša Ćirić koji je došao na pola, inače se znao iz nekoliko godinica, takođe i Aronija, večeras ste imali problem sve to. Svi ovi divni ljudi imaju svoju priču, Stevan Krstac, čovek kome moram da budem zahvala za sve ovo što radim. On je bio kao umugalac, to valja, to ne valja. S obzirom na dugogodišnje iskustvo, meni je žao što večeras nije bio Zlatibor Jovanović. Znači čovek koji je zaslužen za knjigu, mislim meni bilo puno prijevodnomorski, ali je večeras on radio i ja to razumem. Naravno da se treba da voli Anđel Prekrasać večeras ovde, ali eto, novinar ste znate kako to izgleda, večeras u Somboru, ja pozdravim ovom prilikom, kao sve one ljude koji tamo vredno rade, od Zvonka Jovanovića do Stojana Stevanovića, Pogrešića, Stojana Nemede Siljutić, Danja Radović, Radičić, gospođa koja je izvodno u školi, divni su ljudi, ja učim svakodnevno, ne samo od njihovih stvari, nego i od vađa. Večeras smo imali čujem i da vidim da pišete, da kažem u prozi, filozofsku mislu. Prosto spojili ste neku filozofiju života i vašu duboku emociju. Uz jedan akord gitare koji je to savršeno pravi i dovodi do nove dimenzije. Šta kažete? Da kažem što ništa bez muzike u životu ne može da bude, zato što sam odrasla u takvoj porodici gde se muzika vrlo rado slušala, pošto je moja prva ljubav poezija, druga ljubav radio. Onda su te priče nastajale, baš ima sve to svoje. Poezija je bilo nešto što je izašlo iz mene u 15. godini. Ono, kad kaže čovjek, evo vetar u leđe, dobila sam u tom momentu i to se nastavio. Priče su nešto što sam se ja tek u poslednje vreme, onako, da kažem, posvetila se tome. Od 2011. do 2015. nastalo sve to. Neke priče iz ove knjige su bile ponudne u nekim novinama. Takođe, pošto se bavim radijom, radio Mladost, radio izgleda postoji
srpski radio, dok srca nije radio Beograda, ali sam svojevremeno divno sređivala sa Dragonom Stepanovićem Stekom iz emisije Ispred u redu. Svakog petka od 8 časa imala sa svoju rubriku koja je pričala priče iz dijaspore, između ostalog i Kolumbu. To se narodu dopalo i na osnovu svega toga odlučili smo da to uđe u knjigu. Naravno, svaka ona ima pre, što je bilo odlično i eto tako nastavno. I recite mi, koja ste generacija, koliko dugo živite u Švajcarskoj, kakve utiske nosite života tamo i neku paralelu da napravite među života ovde i tamo, vaše mišljenje? Moram da kažem da sam rođena u Leču, to je prvo uvijek pogledam toga, prvo 74. davne. Kažem da žene 3 godine ne ovdje krijem, to sam ja. I moja prva pismena stvari potiče odavde. Prije par dana sam imala posjetu u mom kraju i imam prvog učitelja. Onda je na Petroniju, kome duguje mi lepu reč izgovorenu i pisanu. Volila sam slušam kako on to radi i prene to sve na nas. Do 18. godine sam živela u Levču, završala srednju školu u Kragujevcu i onda sam otišla kod roditelja koji su iz godina živali u Švajcarskoj. Su treća generacija ili četvrta? Možda su prva generacija, među prvim generacije koje su tamo ostale, onda sam ja došla tamo, naravno da nije bilo lako. Međutim, shvatila sam zašto je bilo potrebno da ja 18 godina provedem ovdje. Znači da naučim svoj jezik, da možda sa 18 godina zrelije prenesem sve. Znači korenima da možete da zakoračite u... Jeste. I onda 23 godine proleteš, tako i sad ja kada poredim sve to tamo što se radi, ja sam nekako svaki 6 meseci dolazi u Srbiju. Kažem, da li vidiš neku razliku? Naravno da postoje razlike. Međutim, meni je jako drago ponavljam onu priču sa početka da postoje ljudi koji rade na našoj kulturnoj baštini. Tako da se ta neka velika razlika u mom slučaju i ne vidim. Tamo sa našim ljudima, ovdje sa našim ljudima, naravno da u zemlji domaćina moramo da srađamo i sa njima i da im predstavljamo na najbolji mogući način. Tako je, što se i čini. Možda se to radi tako nije radio, ja moram da kažem, to mi neka zameri, da se divim svim tim ljudima koji su pokušali da Švajcarcima predstave to na najbolji način. Pomenuo sam čas na promociji generaciju koja je rođena u Švajcarskoj, četvrta generacija. Recite mi vaše mišljenje o tom odnosu matice i dijaspore. Da li postoje te pokidane veze, da ostane zaista toliko velike koliko se misli ili su one zapravo mistifikuju? Da kažem nešto, ja pomenuo sam malo, volim uvek da gledam stvari sa pozitivne strane. Koliko god da je to možda i bila istina, da se radi pogleda ova zajednica, ne bi smo pričali, ne bi smo došli do ovog svega. Postoje uvek ljudi koji nešto urade prvi. Kao što ste vi rekli za vašu redakciju, za vašu emisiju. Tako i Jelena Kišić mogla da proživi svoje vreme u Rusiji, da se vrati ovde, da napravi jednu divnu stvar. Jelena Kišić to sa tom primjela, dosta radi na poboljšanju tih odnosa. Slažem se. Apsolutno se slažem, ali verovatno je i taj odlazak iz zemlje doprinao, hajde da uradimo nešto. I evo već par godina unazad se nešto radi, ne može nešto preko noći. Ako je to već prekinuto neka spola, postoje ljudi koji to radi. Hajde da ih podržimo, da pričamo o tome. Možda ostavimo same po problemu. Sve stavite. Zaista pozdravljam se s vašim radom i da nastavimo s radom. To je naša misija. Znači, napraviti te mostove, ali mostove koji se nekada. I evo ovo upravo se slažem. Da, dobro, ovaj deo nema. Imate si se neka i ja što je napravo. I ja se vam zahvaljujem, igra vam divna i nastavite da radite vaše metodički rad. Hvala.